Šta detetu treba da raste do neba, je moto ovogodišnje Dečje nedelje, Dečja nedelja 2022. godine i na nivou, naravno, Republike, a predškolska ustanova Naše dete Vranje, kao i svake godine tradicionalno, već jako dugi niz godina obeležava Dečju nedelju, to je prva nedelja, prva cela nedelja u mesecu u oktobru, tako je, pa je to i sada slučaj. I naše aktivnosti su aktivnosti sa decom, ali i sa roditeljima, jer smatramo da je jako važno da uključujemo roditelje u sve aktivnosti koje realizujemo sa decom, jer kao što znate, boravak u vrtiću je i mnogo više od boravka, mnogo više od učenja, to je jedan život u vrtiću i nama je jako važno da imamo roditelje kao saradnike i partneri, jer nam je to i cilj. Naše aktivnosti su bile, znači, od ponedeljka do petka, s obzirom da je to i vreme u kome mi radimo, inače formalno je do nedelje, Dečja nedelja, ali su protkane, dakle, sve aktivnosti koje su bile prethodne nedelje, koje su zapravo bila priprema za ove aktivnosti koja će se realizovati u toku ove nedelje i priprema sa roditeljima, jer imamo jako veliki broj aktivnosti i radionica u koje su nam uključeni i roditelji. Tako da je to jako dobro i treba istaći, baš se danas sada u ovom trenutku održavaju radionice sa roditeljima, to ćemo isto imati sutra, zapravo ne isto, to je jedna malo drugačija, jedna malo šira priča, negde podizanje svesti svih nas, jer svi smo negde mi u neku ruku i jesmo roditelji svoju ili nekoj drugoj deci, dakle prosto ako uzmemo ulogu odraslog, da odrasta ima definitivno tu ulogu da bude detetu pokazatelj i put i model u koji će dete gledati. Jer definitivno ono što sva istraživanja pokazuju, to jeste da je jako lepo i sjajno što mi decu učimo raznoraznim pesmicama, pričicima i svemu što trebamo da ih učimo, ali učenje je 90% učenje nenamerno učenje ili učenje po modelu, a to je upravo ponašam se onako kako se ponašam, moj dete gleda od mene i mogu ja pričati šta god, znači dete upravo to gleda i to je ponašanje koje je za njega jako merodavno, upravo zbog važnosti uloge roditelja i odraslog. Znajući sve to, šta meni treba da rastem do neba, su i aktivnosti koje će se realizovati sutra u vrtićima, predškolske ustanove, u svim vrtićima i svim prostorima, dakle i u seoskim grupama i svim prostorima koje su predškolske ustanove Naše dete, sa decom svih uzrasta, naravno primereno uzrastima u kojima su deca, kroz radionice sa roditeljima, upravo na priču podsticajnog i svesnog roditeljstva. Ja bih rekla mudrosti svesnog roditeljstva. Jer smo definitivno došli do toga da jako je lepo učiti decu, prenositi im ono što mi imamo, što su nama naši roditelji prenosili. Svi smo svedoci da danas više nije to vreme kada su ta neka stara uverenja i stare priče aktuelne. Deca novog doba su deca koja zahtevaju našu visoku svest o tome kakvo dete imamo pred sobom, svi smo primetili te razlike u svesti dece sa kojom radimo danas i to treba ispratiti.